свой Софмосур и Гоч. Сад нам правый кружный токовый поградуемо. Цестамо, да се можемо еще више вратить у круг, човече Божи. То е програм току. Пишем книгу, како из кружного тока изоче након 20 годину. Право у Немачку. Jer sam ljut. Rodio se goj, bos, a isad smo isti, samo stari do duše. Nama ne može me ni majka nositi rukama, ali ja sada nosim nju kad moram na WC da ispiša taj CV. Ja sad mosu kao mali sam igrao kauboj lopo, a sad se kauboj lopo igraju sa mnom, što ću boži. Samo mi je broj cipela normalno, sve mi je ostalo ostalo minimalno, čovječ Bože. Normal, plaća mi je minimalna, žena mi je minimalno lijepa i minimalno pametna. Imam djecu koja minimalno uče, a maksimalno čuče nama s onih govnitom od telefona u ruci. Što se tiče škole, od nje nemam ništa. Da fakultet ima, u nas ti se diplome kupuju na fasovaka. Živim ko postanar u majkinoj kući. Ima nas za jedno dobro kulturumičko društvo, čovječ Bože. Morao bi roditi u ludnici i to odmah. Zato imam puno iskustva. Jer već 20 godina živim u ludnici od države, pa znam sve o tome. Mogu raditi i kod lečar, jer imam veliko iskustvo u preskakanju rata za kredit. Mogu bi raditi maratonac, kao maratonac, jer odlično trčim i bježim o žirnotom. Mogu raditi i na šalteru za neplaćanje, jer imam veliko iskustvo u neplaćanju računa. Od hobija se voli baviti mrakom. Kad mi isključe struju, skupljam opomene pred isključenjem. A mogu raditi kao lekčar ili vodoinstalater. Jer i tu imam veliko iskustvo. U spajanju na komšinju struju i vodu kad isključe moju.